I gde ste, braće moje, dobro došli u novi, dugo očekivani video. Znači, danas pravimo posljednji video vezan za Hustlers University ili The Real World. Inače, ja sam sad istuširao da to nemam majo, ali ne treba nam. Znači, izašao sam istušao i skontao sam da mi je lakše da napravim video gde ću da upotpunim tu priču vezanu za Hustlers University, nego da svima odgovaram na poruke na Instagramu. Ljubio vas, brate, znači pratite content, gramite, respekt za svu braću koja se zanimaju za Hustlers University, ja to poštujem. Tako da ovaj video pravim samo za vas, inače u posljednjih dana imamo ono bukvalno 70 pregleda dnevno na videima, što ono ludo za moj kanal na koji ne uploadujem, tako da ajmo da krenemo. Napisao sam par stavki koji hoću da prođem, pošto neću editovati, pa slučajno da ne zaboravim. Tako da, idemo na prvu stvar, a to je da li se isplati ući u Hustlers University ili The Real World. Ja ću ga zvati Hustlers University, zašto ću tako da nazovem video na YouTube-u, jer je tako poznatije, jednostavno jebi ga. Da li se isplati ući u Hustlers University? Definitivno da. E sad, moram da vam elaborišem, što bi se reklo. Isplati se ući u Hustlers University ako uđete po ceni od $50. Zašto? Zato što ćete tamo naučiti, prvo ćete naučiti skill koji zaberete, ja bih vam preporučio svima copywriting, to sam i rekao, to sam ja radio. Druga stvar, naučit ćete da tražite klijente, što je jako bitno, posle ćemo se dotaći te tačke, znači naučit ćete skill, naučit ćete da tražite klijente. I naučit ćete da vodite sales call, to vam je da uđete sa potencijalnim klijentom u poziv i da se vi dogovarate oko cene i ostalih stvari, neću ja sad ništa tu da odugovlačim oko toga. Tako da te tri stvari su ključ, naučit ćete dosta korisnih stvari, ali te tri stvari su ključ i mislim da nikada ne biste sami, jako biste teško sami naučili te tri stvari, bez ikakvog kursa i bez ikakvog mentora, tako da znanje u Hustlers University se definitivno isplati, a posle ćemo se dotaći te tačke, idemo sad dalje. Znači, prekrio sam tačku šta se naučiti tamo. E sad, da li je moguće zaraditi u Hustlers University, moje neko mišljenje? Definitivno je moguće, a šta treba da bi se to ostvarilo? Prva stvar, savjeti za Hustlers, pokriću ove dve stavke. Znači, moguće je zaraditi definitivno, ali morate pod jedan da budete fokusirani, da svaki dan minimum 3 do 4 sata učite to što se radi tamo. To je minimuma ako ste inteligentni. Ja sam učio 3 sata, u početku više. Ja sam prvi dan 6 do 7 sati sam učio i ispisao sam sve što imate sve u onim videima, ali jebi ga, brat, nije inteligentan, razumete? Tako da ako ste jako inteligentni, možete da profitirate sa 3-4 sata rada dnevno, ako imate malo sreće i sve. I neki moji savjeti za Hustlers University 2, to je da budete spremni, naravno, da radite minimum 3-4 sata dnevno i da budete fokusirani na to što radite, zato što vi kad uzmete da radite, to s vama ništa neće raditi, ništa vam se neće učiti. Vi kad uzmete da učite nešto što se vama ne uči, vi nećete imati fokus za to i samim tim nećete dovoljno brzo i dovoljno dobro učiti i razumeti to što se radi tamo i nećete dovoljno brzo i kvalitetno preći to što trebate preći u određenom vremenskom periodu da bi vam se to isplatilo. I treća stvar i najbitnija, nije najbitnija, ali dosta bitna stvar je da ne govorite nikome da ulazite u Hustlers University. Zašto? Zato što su ljudi ograničeni i ja sam svima rekao i pravio sam YouTube video da što mene boli kurac. Osim roditelja, znači jedino roditeljima i možda jednom drugu trebate kažete da ulazite tu jer drugi ljudi jednostavno, kao što sam rekao, su ograničeni, neće vas shvatiti i mogu da vam smanje motivaciju za učenjem. Zato što ne misle svi isto ko vi, da vi preko interneta možete da zaradite pare, ne, oni misle da vi morate završite faks, da nađete posao i to je jedini način zarade. Znači, drugi ljudi nemaju u glavi taj mentality i onda ako vi kažete takvim ljudima da ćete vi ući u Hustlers University, oni će vama spustiti motivaciju i taj neki drive za zaradom, tako da najbolje je samo kažem roditeljima da vas razumiju šta vi u stvari radite, ne morate do kraja, znači samo malo im objasnite i to je to. Tako da,
definitivno mogu se raditi ako ste spremni i ako imate dovoljnu volju i fokus za tim. E sad, samo sekund. Dobro, e sad, copywriting je, ili što bi, više puta sam se svađao u komentarima, ste mi pisali da se čita copywriting, ja govorim copywriting, tako da ono, jedite govna. Inače, pravilno copywriting, samo što se vo kao brzo copywriting. Nebitno, moram se pogledati ovaj transition. Tako da, što ste da kažem, copywriting je zasićen dosta, zato što ima 70.000 ljudi, samo sekund da popijem vodu. Znači, 70.000 ljudi samo iz Hustle University-a se bavi copywritingom. E sad, svih tih 70.000 ljudi zna engleski. Što znači da vam je strano tržište dosta zasićeno, ne računam sve ostale copywriting freelancere. E sad, iz mog iskustva, ja sam na to razmišljao i mislio sam da ako je strano tržište zasićeno, da ne vredi da ja uopšte radim outreach, što vam se za to mi se zove outreach, što vam je u stvari javljanje klijentima na stranom tržištu. Tu dolazimo do greške. Vi ako možete dovoljno dobro da zađete u neku nišu, na primer, niša zu... Brzo ću vam, neste ništa razumeti, ali pokušat ću da objasnim. Niša zubari, imate ono opšti zubar koji popravlja zube. Onda imate specijalist zubari koji rade samo proteze, i onda, na primjer, ili samo zubari koji vam snimaju vilicu za ovog što snima proteze. E, ako biste vi naboli tu malu nišu, ako biste, ono, ako biste radili dobar outreach, ako biste našli tako tu neku malu nišu, koju retko ko može da nađe, tu možete opasno da profitirate, a zato sam rekao da morate da budete inteligentni. Tako da zasićeno je, ali ako ste dovoljno inteligentni, vi ćete naći način da dođete do nekih klijenata. To u stvari hoću da kažem. Dao sam vam primjer koji razume, razume. Te moj, šta sam teo da kažem? Šta sam teo da kažem, jebote? NPC. Znači, brat je NPC opas. Da. Moje neko iskustvo u Hustle University, znači, ja sam našao, bio sam u dva sales kola sam imao i s oba klijenta sam dogovorio posao. E sad, jedan klijent nije, ja se s jednim klijentom sam dogovorio da mu radim sajt, newsletter, ali trebao je kao sa programerima da se dogovori da ubace newsletter i onda ja tek da krenem da radim s njim. Jede govna, nije ubacio newsletter, je sa automatske saradnje propala. Sa drugim klijentom, što je bio personalni trener, to mi je najfree industrija. Ako biste vi našli da pišete e-mailove za nekog personalnog trenera, vi ste GGVP, braće, znači GGVP. Tako to je najlakša industrija ikada, i za naći klijenta, i za pisanje e-mailova. I sve jedno, taj personalni trener, imali smo, taj personalni trener, imali smo dogovoren posao, saradnju tačnije, i prestao da mi se javlja, jebi ga, ne znam zašto. Na kraju on je mene na kraju cimao da radimo i ja kad sam rekao ajde radimo, dođu i ovamo kaću kao možda se čuješ, kao zauzet sam ovo ono i presto se javlja, ja ga nisam teo ga cimam, on mi se nije javio, samim tim nije teo saradnju, trebao sam možda da ga cimam, ali ja nisam tako ono, reopenovam sam ga, četiri puta sam ono, otvorio opet konverzaciju kao pitao ga ovo ono šta ima, kad ćemo, šta se šavade, ali jaze, i znači, to je bilo neko moje iskustvo, ja ne kažem, ja sam uložio dosta vremena u Hustle University, ali nisam bio dovoljno fokusiran, da tako možemo kažem, nisam bio dovoljno fokusiran da bi mi se isplatilo, imao sam šansu, imao sam dva sales callova, a otričao sam se jedno, pa 300 ljudi sam se javio. Problem od toga je što sam se javljao velikim firmama, isto velike firme neće raditi sa vama, radit će neke manje do srednje velike firme, već sarađuju sa marketing agencijama, ne sa freelancerima koji se njima javljaju, znači velike firme se uglavnom javljaju marketing agencijama da ih reklamiraju, e, ja sam se dosta tih velikih firma javljao i zbog toga, ono, kao zvuči velik broj, javio se 300, imao samo dva sales callova, ali kad bi oduzeli sve te velike firme, ja sam degenerik što se ošto javljao,
na njih sam ono bacio vreme, ali nema veze. Sve mi je to lekcija, braću, kontate. Tako da imao sam šansu, nisam iskoristio, ali znanje je tu. Znanje je tu i sad dolazimo do sledeće tačke ovog videa. To je da ja uz pomoću znanja sa Hasnije Vrsitija sada pokrećem svoj sobstveni biznis o kome još neću pričati. Ako krene možda, možda ću da napravim neki video o tome, ali vidjet ću za sada. Ću samo reći da sa znanjem iz Hasnije Vrsitija pokrećem svoj biznis nevezano. Pomoćije mi copywriting što je najgore, ali uglavnom je nevezano za to što sam učio, ali malo će, imaće koristi copywriting, ali ono. I bez znanja iz Hasnije Vrsitija nikada ne bi mogao da pokrenem ovaj svoj biznis. Znači imate ili opciju da, kao što sam rekao, kupite kurs ili da angažujete mentora, a u Hasnije Vrsitiju imate oba. Znači ja ovo što vam ne govorim ne uzem bukvalni dolar. Znači, ja vama samo kažem kako jeste, da vama je da probate ako hoćete, ako nećete ne morate, ja vama samo kažem kako jeste, pošto dosta ljudi mi se javljalo na Instagramu i kontam red je, ako sam već započeo ovu priču, da i završimo, da napravim neki video, i kad smo kod završetka priče, ne mislim da neće više biti videa, nego neće više biti videa vezano za Hasnije Vrsitije, što nas dovede do nove tačke, da, braćo moja, uskoro izlazi, a moram da čitam, sorry. Znači, uskoro izlazi kontent koji će biti vredan gledanja i isplatit će vam se i bit će jako koristan. Znači, bukvalno posljednje 3 godine istraživanja i primenjivanja nekih raznih stvari koje ću ja vama da predstavim u narednim videima, bit će vam jako korisni, braćo, tako da bacite like na ovaj video, bacite subscribe na kanal i ostanite sa Lojtom uz sledeće video koje će vam biti jako korisni, tako da hvala svima koji ste gledali ovaj video, nadam se da sam vam pomogao, nadam se da sam vas možda motivisao da krenete da radite to. Znači, definitivno nije lako, ali je moguće i ako ne uspete, barem ćete jednog dana reći probao sam jebi ga, nisam uspeo, retard sam. Nego bolje to da kažete, nego kažete, a nisam probao, možda sam mogao, ne, šta pričam, možda sam mogao, mislim da je to za mene ovo ono, tako da ja sam za, odvojite 5.000 ako hoćete da se bavite freelancom. Ako hoćete nešto bolje za vas, ne znam ja kako to da vam objasnim, odvojite, probajte, pa vidite, brat je uvek tu ako treba nešto, ne mogu ja sad, meni su iskakali ljudi da im ja tražim klijente, znači ne biste verovali, znači nemojte, molim vas to da me pitate, nego ako imate neko normalno pitanje na koje ne možete da nađete odgovor, onda mi se javite na Instagram, jer nemam ja isto toliko vremena da se svima vama dopisujem tako bez veze, znači ako imate neko pitanje, ja sam tu da vam pomognem. Ali gledajte da sve stvari odradite sami, jer na kraju vi ste sami tu, niko se neće cimati umesto vas, tako da najbolje sami to sve da odradite i da prođete kroz to, tako sam ja radio, buko niko, naravno, tražio sam pomoć u Hasim Vrsti od ljudi koji su hteli da mi pomognu, ali najbolje je da sami kroz to sve prođete i tako da, hvala svima koji ste gledali ovaj video, bacite like i subscribe, ostanite uz Lujta, uskoro izlaze mnogo dobri klipovi, mnogo korisni klipovi, tako da vidimo se u sledećem videu, braćo, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Ćao!